Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu dijelim sa vama recept za toliko ukusan ručak iz Rerne da ćete ga spremati jako često. Spremila sam prvo 300 g mlevenog mesa, a zatim uzela jedan crni luk pa ću vrlo malo da izrendam, on ću da pustim malo i soka i to ćemo da ostavimo sa strane. A sada ostatak crnog luka samo uzmite i iseckajte na veoma sitno pa dodajte u mleveno meso. Dodat ću jednu kašičicu soli, sipat ću odgore malo bibera, malo piršuna suvog, pola kašikice slatke mlevene paprike, pa ćemo sve to lepo da sjedinimo i promešamo. Ja ću sa rukama, vi možete i sa špatulom. U ovu smesu dodat ću malo bijelog luka u prahu i 50 ml kisele vode. Ako imate kod kuće mineralne vode, obavezno unutra dodajte, zato što će ono pomoći da meso ostane mekano tokom pečenja. Sve zajedno sjedinite i sada ću da uzmem nož i da presečem na 4 jednaka dela, tako će mi biti lakše. Sada ću upotrebiti burgere, iako vi slobodno možete koristiti i običan hleb, ali ja sam imala kod kuće burgere pa ćemo da napravimo jako fine burgere iz Rerne uz neke priloge. Vidite kako sam podelila, mnogo je lakše ovako, pa imamo sada jednaka 4 dela mesa i sada ćemo odgore da ovako dobro meso poređamo. Vidjet ćete do kraja videa koliko će ovo ispasti jedan tako ukusan ručak, kao poput brze hrane, ali sve domaće uz neke priloge, fantastično. Malo samo pomerite burgere sa strane, jer ćemo sada da spremamo upravo te priloge. Ovdje imam 200 g pomfrita i posuću prvo malo ulja, 2 kašike, pa ću sve da promešam. Ulje dodajte po ukusu, dovoljno je tek toliko da blago svaki krompir uvaljate. Dodajem jednu kašiku suvog začina i malo manje od pola kašičice mlevene slatke paprike, a vi možete naravno začiniti po vašem ukusu i sada protresite ovako posudu da se svi začini sjedine sa pomfritom kao i ulje. Ovako pripremljen pomfrit samo istresite na tepsiju. Zaboravila sam da kažem da sam stavila ispod papir za pečenje. Ovo je najveća tepsija iz Rerne. Jako ukusan ručak, moram da napomenem. Ja ću odgore da pospem malo rendanog na sitno kačkavalja. Možete bilo kog sira koji imate u vašem frižideru, pa odnesite na 180 stepeni da se naši burgeri i pomfrit peku, a za to vrijeme spremamo jako fini sos. Treba će nam 2 kašike pavlake kisele, malo senfa i malo kečapa. Dodajem malo dimljene paprike, ako volite malo ljutkasto ne bi bilo loše. Koristimo onaj rendani luk sa početka i zatim jedan mali kiseli krastavac koji ću da izrendam na veoma sitno. A potom da dodam i malo tečnosti iz krastavca, pa ćemo sve lepo da sjedinimo i vidjet ćemo da li nam treba još malo tečnosti. Ja ću po svom ukusu dodati, vi naravno po vaše, malo ću posoliti i dodajem pola kašičice šećera. Ovo je sos za burger i jako podsjeća na one iz brze hrane. Probajte ukus, ako treba dodajte još malo šećera ili još malo jabukovog sirćeta. I ukus je zaista fenomenalan, dobili smo isti onaj ukus kao iz brze hrane. Nakon 30 minuta, ovaj ručak se peče između 30 i 35 minuta, zavisno kako volite da vam se zapeče, ali je dosta brzo gotovo. Pomfrit ovako spremljen uz minimalnu količinu ulja izuzetno je hrskav i mekan, a burgeri također su fantastični. Kažem, ne moraju biti burgeri, možete upotrebiti i samo obično parče hleba, također će biti veoma ukusno. I sada ćemo sve da serviramo. Kao što na izgled izgleda jako lepo, verujte mi da je još ukusnije. Svi ti ukusi kao da ste u brzoj hrani, a sve ste spremili kod kuće. Sada ću samo još da presečem da vidite vi koliko je to fino. Zaista jedan predlog da uživate u ručku i u brzini pripreme. Preostaje mi samo da prelijem sa ovim finim sosom i da uživam u sjajnom ručku. Nadam se da će vam se ovaj predlog ručka dopasti. Ne znam da li ste isprobali nešto slično, ali ako niste, predlažem da isprobate jer ćete za manje od sat vremena imati kompletan ručak. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video.
Voljela bih da mi pišete vaše utiske ukoliko isprobate kako vam se ovaj recept čini, a ja ljubim vas sve puno i želim vam prijatno.